Gledate novi video na kanalu Kruna VD. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Hvala na poverenju. Da bi vaša krasula bila zdrava, napredna i puna cvetova, prihranite je ovim. Evo koje su lekovita svojstva krasule. Krasula ili drvo novce je najpopularnija sobna biljka. Smatra se da ona donosi sreću, blagostanje i novac u dom. Prema verovanju što brže i više raste, to više novca privlači. A kada krasula procveta, donosi sreću u dom. kako bi vaša krasula brže rasla, bila zdrava, napredna i puna cvetova, evo čime da je prihranite. Fosfor i kalcijum su najpotrebniji sastojci krasuli za formiranje novih izdanaka i razvoj korenja. Azot koristite u veoma malim količinama za prihranu krasule jer velike količine mogu nepovoljno uticati na nju. Jedan od najboljih izvora za organsku prihranu krasule jeste ljuska jajeta koja je izuzetno bogata kalcijumom. Evo kako da pripremite najbolju prihranu za krasulu. Ljuske jajeta dobro osušite i sameljite u mlinu za kafu. Zatim jednu kašiku praha od ljuski od jaja pomešati sa jednom kašikom šećera i jednom kašikom humusa zemlje za cveće. Sve to dobro izmešajte, sipajte u saksiju pa zalite biljku. Ako je vaša krasula procvetala, evo čime da je prihranite. Sameljite koru od banane, razredite sa pola litra vode i tim rastvorom zalivajte krasulu. Da li ste znali da krasula ima i lekovita svojstva? Njena lekovita svojstva pomoći će da se oslobodimo raznih oboljenja jer ima antiupalna, antivirusna i bakterijska svojstva. Krasulu možete koristiti za lečenje opekotina, modrica, uganuća, rana, posekotine i čireva. Napravite kašu od lišća i pričvrstite je na oštećenu površinu kože pa previte zavojem. Kada se kaša osuši, promenite oblogu. Od listova krasule iscedite sok i njime namažite zglobove pre spavanja. To je izuzetno dobro kod artroze i artritisa. Kod angine i upale krajnika iscedite sok od 10 listova i rastvorite ga u 200 ml vode. Ispirajte grlo 3 do 5 puta dnevno. Ako vam se pojavi herpes na usnama, iscedite sok od nekoliko listova krasule i namažite zahvaćeno područje svakih 30 minuta. Ako imate čir na želucu, pojedite na prazan stomak svako jutro dva lista krasule. Ne zaboravite da ih dobro sažvaćete. Pre upotrebe krasule trebate biti oprezni i ne preterujte sa količinom. Pre konzumiranja krasule zbog čira konsultujte se sa lekarom. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala na pažnji.